Kao grom iz vedra neba odjeknula je vest o Miljaninoj trudnoći. Naime, Kulićeva je nedavno uradila test na trudnoću, a rezultat je bio pozitivan, što je šokiralo milionski auditorijum. Kako Miljana Kulić i Nenad Macanović bebica čekaju bebu, nema sumnje da ih je ova situacija dobro prodrmala i zamislila. Svi se danima pitaju kako je Miljanina porodica reagovala na ovu vest, budući da svi znamo kako je Marija Kulić tokom Zadruge 3 burno reagovala na njenu trudnoću sa Lazarem Čolićem Zolom. Danima se spekuliše da je u Nišu u porodičnoj kući Kulić opšte rasulo i drama, budući da Marija svima vidno uzoreno spušta slušalicu i ne želi da komentariše trudnoću. Međutim, Marija Kulić se sada prvi put oglasila povodom ćerkine trudnoće i dala izjavu. Ne mogu da komentarišem, sa detetom sam u parku, čuvam dete, dogovorit ćemo se Miljana i ja kada se budemo videle, zaključila je Marija Kulić.